I ja verujem da preduzetnici po prirodi svojoj su oni koji između straha i nade uvek biraju nadu, zato što ako probude strah, bankrotiraće, dok političari biraju strah zato što nisu u opasnosti od bankrotiranja. Treba da znate da zadržavanje na granici samo jedan dan zastoje smanjuje izvoznu vrednost robe za 1%. A kada su u pitanju poljoprivredni proizvodi, samo jedan dan zastoje na granici smanjuje vrednost za čak 7%. A mi i dalje imamo te probleme. Zašto ih imamo? Teško nam je da prevaziđemo naše političke razlike, da ukinemo te birokratske procedure i na tome ćemo morati da radimo. Živimo u Balkanu, u jednoj zemlji gde nije razvojena i treba svi da se skupimo da možemo da se razvojimo i da budemo konkurent na evropsko tržište. Da li takva saradnja može da pomogne da se smanje i tenzije u regionu? To je obavezno. Sa biznisom, sa poslovanjem može da se pređe sve prepreke. Da mogu da se ubrzaju na carini, da to prođe što brže nego da to stoji tamo kada se mi ovde dopisujemo i da radimo tamo. Da. Koliko je ekonomska saradnja bitan faktor smanjenja tenzije? Pa ja mislim da jeste, veoma je važna, jer ljudi uglavnom treba da žive i da stvaraju, i mi da li smo i u Albaniji i oni da stvaraju i bit će bolje i nama i njima. Glavna dobrobit je bolja komunikacija dve države. Verujem da ako bismo bolje komunicirali, ne bi bilo nikakvih problema. Tumačim to na osnovu mog iskustva. Kada sam došao prvi put u Srbiju, plašio sam se. Bilo je mnogo predrasuda. Sada se u Srbiji osjećam potpuno slobodno.